Пукла брука. Миона признала да гледа у Станислава, ша добио доказ да се враќа бившим. Прошле ноќи Миона Јовановиќ и Ненад Алексиќ ша ушли су у расправу због певачциног развогора са водителјем. Наиме, Миона је морала да поднесе извештај Ненаду шта је све причала са Дарком Танасјевићем и дали је у интервју било питања о њеном бившем дечку Станиславу Кровку. Питао ме је за то што причају људи у фазону да ја њега стално гледам, како то коментаришем. Ја сам рекла то што они тако виде, као да ја гледам, не знам дали је неко устао да каже како он гледа у мене, него ја у њега водала се Миона. А откуд ти знаш да он тебе гледа, ако ти њега не гледаш? Провалио је ша. 100 puta смо чули од Милана да се види да он гледа, ја сам рекла у фазону да нисам ни одговарала на то. Него наводно да се он не би помирио, да ја њега не занимам, а сви причају да ја њега гледам, ја наводно у њега гледа. У ствари, лупетају глупости, оправдала је Миона. А Елф те питао нешто за мене? Упитао је ша. Како ми је сада са тобом, ја сам одговорила да се мало променило. Ја сам рекла да ће нас цела ситуација угушити, ја сам рекла вајда неће иду лепи дани, сунце, да ћемо уживати, је била је кратка Миона. Ја сам рекао да било који други мушкарац да је на мом месту би отишао због тога што радиш за столом, то што га хвалиш преда мном, а мене спушташ. Ја сам рекао да ми не пада на памет да идем из односа, јер те волим и осећам да и ти мене волиш. Хоћу да будем смирени и да се свима појасни да сам ја њен дечко, причао је ша и додао ви. За црним столом му се увлачиш у дупе. Дарко је рекао да треба одсечнија да будеш, ја сам се сложио.